Kako se postaje dobar hirurg? Iz kakvih knjiga uče naši vrhunski stručnjaci? Koliko je vremena potrebno da se jedan dobar udžbenik napravi i koliko se hirurgija promenila od prethodnog izdanja? Naši gosti ovoga jutra su profesor dr. Aleksandar Simić, zamenik načelnika Prve hirurške klinike Kliničkog centra Srbije i rukovodilac katedre za hirurgiju sa anestezijologijom Medicinskog fakulteta u Beogradu i docent dr. Duško Spasovski, ortoped i hirurg sa Instituta za ortopediju Banjica. Dobro jutro, dobrodošli, hvala vam što ste ovoga jutra ovde. I pre nego što budemo govorili o ovom udžbeniku koji se nalazi na mom stolu, da prokomentarišem ono što je glavna tema u Srbiji poslednjih 10 dana. Nakon tragedije koje su se dogodile, ministarka zdravlja Danica Grujičić je rekla: moje kolege i medicinski radnici su pravi heroji, dobro je što medicina nije zakazala. U jednom trenutku radilo je 6 operacionih sala. Pa da li tek kad je najteže zapravo shvatimo koliko je važno da imamo dobre lekare i koliko zapravo imamo dobre lekare? Da, pa nažalost ovo što ste konstatovali je istina. Hirurgija i medicina u Srbiji dobijaju na značaju tek u nekim dosta teškim situacijama, kao što smo imali slučaj sa COVID-om u prethodnim godinama ili kao sa ovom tragedijom koja se dogodila. Ono što je takođe činjenica jeste da lekari sami po sebi još uvek nisu dostepeli na pijedestal na kojem bi morali da budu, i to ne danas ili juče, već u poslednjih 50 godina. I mi, uključujući zajedno i docenta Spasovskog i profesorku Grujičić kao urednike ovog udžbenika, se nadamo da će tako nešto u bliskoj budućnosti postati realnost. Često ljudi postavljaju pitanje ko će nas sutra operisati. Pa šta je vaš odgovor na takvo pitanje? Imamo li mi mlade nade koje će sutra naslediti i vas i druge vaše kolege? Naravno da imamo. Kao što su mi nasledili naše učitelje, tako u našim bolnicama gde se školuju, gde dolaze studenti na praktičnu nastavu, gde dolaze studenti na predavanja, mi vidimo one koji su zainteresovani za hirurgiju, koji nam kažu da žele da budu hirurzi različitih specijalnosti. I u stvari, ja stvarno sam vidio nekoliko studenta, evo samo poslednjih godina, koji će sigurno biti bolji lekari nego ja. To je sjajno. Da li se nešto u našem, zapravo da li obrazovanje naših lekara ide u korak sa svetom i da li je kvalitet, da li se održava kvalitet zapravo obrazovanja naših lekara? Pa promene su naročito u poslednjih decenija tako ubrzane da to je način edukacije zahteva stalno unapređenje. To je naravno povezano i sa tehnologijom sa jedne strane, ali takođe i sa prenošenjem znanja. Osim verbalnog puta, tu je još ovaj pred vama takozvani knjiški put koji je jako bitan i koji stalno mora da se nadograđuje. Da li je Srbija trenutno u toj fazi? Ja svakako mislim da jeste, ali ako smatramo da to nastavimo da teče tim putem i da budemo u toku sa najsavremenijim shvatanjima, još mnogo toga će morati da se uradi, pre svega u novim publikacijima, novim delima i jednim odnosom koji mora jednostavno ne samo fakultet, već i država da podrži. E sad, vi ste zapravo vas dvojica sa profesorkom Grujičić ste zajedno radili na ovom udžbeniku. Šta se on sadrži i poslednje izdanje bilo je kada? Pre 10 godina, čini mi se. Da, ne zajedno radili, već smo uredili tog udžbenika. Zajedno je radilo 254 nastavnika i saradnika sa katedri hirurgije sa anestezijologijom Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, koji su podjednako dali ogroman doprinos da bi ovo delo koje ima nešto malo više od 1000 strana zaživelo i ušlo u jednu upotrebu kvantitativnu i kvalitativnu, kako bi omogućilo studentima ne samo Medicinskog fakulteta u Beogradu, već i u okruženju, znači u regionu, da spoznaju na pravi način ovu jednu, kako je mi često nazivamo, i umetnost, i nauku, i zanat koji nazivamo hirurgija. E sad, rekli ste preko 1000 stranica sadrži ovaj udžbenik, pa koliko se sprema ovaj ispit? Da, to je ispit na 5. godini studija Medicinskog fakulteta. Tokom 5. godine to se sluša i vežba u 2 semestra. Realno, za spremanje ovakvog ispita minimum je nekih 6 meseci. Ali i redovnog rada, ali i praćenja predavanja i vežbe. E sad, sve se ubrzano menja. Evo i malo čas smo pričali o tome koliko se sve menja u digitalnom svetu. Tako je, pretpostavljam, i u medicini. Pa da li to znači da
neko ko se odluči da bude lekar, da bude hirurg, mora konstantno da se edukuje i da ide u korak sa vremenom. Koliko je to važno u vašem poslu? Potpuno tako, kako ste rekli. Osim praćenja informacija, kako nauka napreduje i primjena te nauke u hirurgiji, u raznim oblastima hirurgije je zaista jako velika. Sa druge strane, nove metode, novi načini razmene informacija, novi zaključci i činjenica da se te metode usvajaju i da dolaze u bolnicu gde hirurg radi, iziskuju da moraš da upoznaš tu metodu, moraš da od nekoga provežbaš, naučiš i na kraju da kada ti savladaš i nju koristiš, da onda pokažeš i onima koji dolaze iza tebe. To je konstantan proces. Naše ustanove, obe ustanove gde mi radimo, kao i medicinski fakultet, ima nastavne baze koje služe i nastavi studenta, a takođe i bolnici, instituti za lečenje pacijenata. To je zajednički jedan nedeljivi proces. Tako da, u stvari, biti hirurg znači stalno se to usavršavati i pratiti. A kako se postaje, gospodine Simiću, dobar hirurg? Koliko je godina školovanja i prakse potrebno da se za neko kaže on zna svoj posao dobro? Pa vidite, nije stvar vremena. Stvari su druge dve jedinice koje su ključne u postojanju kvalitetnog profesionalca u ovoj profesiji. Jedno je da imate veliku ljubav, da zaista volite to što radite, a drugo je da imate dobru školu, odnosno prave učitelje koji će biti u stanju da vam usade i znanje i poštovanje prema tom poslu i da vas na pravi način izvedu na taj put koji sve samo nije lak. Tako da ako govorimo o vremenskim intervalima, on je svakako dug, krajnje individualan, ali prevashodno zavisi od ova dva faktora. Doktore, koliko se uči iz udžbenika, a koliko upravo od nekoga ko je učitelj? To zavisi od toga u kojoj ste fazi. Studenti uče iz udžbenika kao i sa nastave. U nastavi vide i komuniciraju sa nastavnicima i saradnicima. 250 je nas koji su uključeni u nastavu u različitim oblastima. Kasnije vremenom, kada radite, okruženi ste kolegama, nalazite se na nekom odeljenju gde su stariji od vas, oni koji su iskusniji. Tako da, kasnije se nešto više uči direktno od ljudi, a malo, možda manji procenat je onoga što dobijete iz knjiga i drugih informacija. Danas je takođe digitalna informacija veoma zastupljena i velika. Da li se na našem medicinskom fakultetu prate savremeni tokovi kada uporedimo studiranje na našem fakultetu sa nekim svetskim univerzitetima? Jedan ovakav udžbenik sigurno da dokazuje da jeste tako. Da, naravno. Pa to je sine qua non svakog ozbiljnog univerziteta da ima kvalitetan udžbenik. Ali pored udžbenika, tu je jako bitna i primjena svakodnevne praktičnog znanja, a to se vrši na odeljenjima širom Beograda, na svim našim klinikama tih 19 nastavnih baza koje smo malo pre spomenuli, katedri hirurgije sa anestezijologijom, a takođe i kroz razne kurseve, razne kongrese, međunarodne, ali i domaće, koji se sprovode ovde kod nas u zemlji. Tako da ovakva jedna tematika i problematika koju nazivamo hirurgijom zahteva zaista jednu veoma, veoma široku simbiozu znanja. I šta biste poručili u ovom trenutku mladima koji razmišljaju o tome da vas jednog dana naslede? Ovaj posao je težak, istovremeno i lep. Ja mislim da glavna stvar koju ti mladi treba da nauče je u stvari da je ovo timski rad. Pacijenti nekad vide samo hirurga. Međutim, to je toliko timski rad da vežbanje rada u timu i saradnje je takođe jedna važna, važna karika. Jedan primjer takve saradnje je knjiga koju na 1000 strana 254 autora su uspeli da naprave da deluje kao da iz jednog pera. Na takav isti način treba kasnije i učenje, a takođe i rad hirurga da bude. Prema tome, samo napred. E sad, malo čas ste pomenuli to da lekari tek kada su neke teške situacije, naveli ste i COVID-a, ja sam pomenula i ove tragedije koje su se dogodile u Srbiji, tek tada dobiju neko pravo priznanje i shvatimo značaj onih koji nas leče. Pa da li budući lekari treba da se naviknu na to da ne očekuju priznanje?
Nije stvar u priznanjima. Znate, otac savremene srpske hirurgije, veliki profesor Subotić, je svojevremeno konstatovao da je njemu najveće priznanje ljubav njegovih đaka i poštovanje pacijenata. I pored svih odlikovanja i priznanja koje je on za svog života dobio. Tako da to niko od nas ne traži i kada je hirurgija ili medicina u pitanju. Ovde se radi samo o tome što društvo mora da prepozna da ljudi koji se bave ovim poslom predstavljaju fundament svakog civilizovanog društva. Kao što i ljudi koji su u obrazovanju takođe predstavljaju fundament svakog civilizovanog društva. Sve dok država ne bude na adekvatan način posmatrala te dve oblasti, obrazovanje i zdravstvo, ova zemlja, kao i bilo koja druga, ne može da krene u na pravi put. I neka to bude i poruka koju vam završavam ovo gostovanje. Mnogo vam hvala što ste ovog jutra bili ovde i predstavili novi učenik. Hvala vam. Hvala.